Direkcija za javni gradski prevoz je odmah kontaktirala prevoznike i sledeći naredbu gradskog štaba kao najpovoljnijeg prevoznika odredila Niš Ekspres. Zajedno sa rukovodstvom kliničkog centra utvrdili smo koridore, bit će 9 koridora kojima će se obraćati autobusi. Naravno, njima će se, kao što je naredbi štaba precizirano, prevoziti naši zdravstveni radnici iz kliničkog centra, medicinsko i nemedicinsko osoblje koje je na prvoj liniji odbrane. I pored njih i radnici doma zdravlja i još nekih zdravstvenih ustanova i takođe naravno i pripadnici Vojske Srbije, pripadnici MUP-a. Još jednom podvlačim, javni prevoz nije aktiviran, ovo su poseban prevoz, namenski, isključivo za zdravstvene radnike koji je prevashodno predviđen i linije će se obraćati do kliničkog centra i uveče od kliničkog centra. Dakle, ujutru sve linije će se završavati kod kliničkog centra u 7.20 i uveče će sve linije kretati u 10 do 8 u vreme turističkog sata od kliničkog centra. Prevoz za sve korisnike po odluci štaba biće besplatan, a sredstva za isplatu naknade biće obezbeđena iz budžeta grada za ovu godinu. Pravila će se narednih dana moguće menjati u zavisnosti od situacije i trenutnog stanja. Radimo danas za sutra. Ne možemo precizno da odredimo, možda negde treba pojačati, možda negde treba dodati, možda negde treba smanjiti, tako da ćemo sutra i prekosutra pratiti kako se odvija saobraćaj na tim linijama, to je s koridorima, i po potrebi pojačati kapacitet ukoliko to bude potrebno, ili negde smanjiti, to je negde ukinuti ukoliko nema potrebe za prevozom u tom delu. Termine polaska zaposlenima će dostavljati zdravstvene institucije i tiču se samo zaposlenih u zdravstvu. Nenad Stanković naglašava da ovim nije delimično vraćen gradski prevoz, već je reč o specijalizovanom prevozu za zaposlene u zdravstvu. Mere će biti na snazi sve dok traje vanredno stanje zbog koronavirusa.